Čak 38 tačaka obeležilo je 39. zasedanje užičkih odbornika. Među najvažnijim je svakako prvi ovogodišnji rebalans budžeta kojim se prihodovna strana uvećava za 25 miliona dinara, a na osnovu prihoda od zarada 5 miliona dinara namenjeno je za usluge socijalne zaštite, a 20 miliona za mere energetske efikasnosti. Dakle, ovim rebalansom želeli smo da još jednom pokažemo našim sugrađanima da prvo domaćinski raspolažemo budžetskim sredstvima, drugo da razumemo i prihvatili smo mišljenje većine naših sugrađana koji su se izjašnjavali šta je to bitno da uradimo da poboljšamo kvalitet vazduha u gradu. Većina njih je predlagala da upravo za ovu namenu uložimo sredstvo. Usvojen je i plan kvaliteta vazduha za koji je prethodno dobijena saglasnost nadležnog ministarstva za životnu sredinu. Gde smo pokazali još jednom da smo grad lider kada je u pitanju Srbija sa merama koje preduzimamo za smanjenje zagađenja vazduha, da smo puno učinili već, govorimo o tome u prethodnih dve decenije, uložili naša znatna sredstva za gasifikaciju, ali i obezbedili značajne donacije za konverziju kotlarnica, da imamo, ovim planom smo jasno pokazali, planiran set mnogobrojnih mera gde ćemo, verujem, iskoristiti mišljenje u Ministarstvu zaštite životne sredine da smo lideri u Srbiji u ovoj oblasti i na taj način iskoristiti značajna sredstva koja će vlada usmeravati ove i narednih godina u zaštitu životne sredine, pre svega u poboljšanje kvaliteta vazduha. Usvojena je studija za javno-privatno partnerstvo u oblasti gradskog i prigradskog saobraćaja kao osnov da se krene sa tenderom za najboljeg prevoznika. Po rečima gradonačelnika, dugoročno rešavanje na kvalitetan način pitanja prevoznika osnovni je cilj ovakvog poteza. Dodaje, mora se priznati da smo u prethodnih 5 godina imali relativno dobar, a opet najpovoljniji prevoz u Srbiji. Ali očekujemo više, očekujemo mlađe, kvalitetnije autobuse, očekujemo elektronsku naplatu karata, očekujemo klimu u svim autobusima i ono što je najvažnije u sklopu svih ovih mera poboljšanja kvaliteta vazduha koji udišemo, očekujemo da ti autobusi budu pokretani na goriva koja su ekološki najprihvatljivija. Odluke o kreditnom zaduženju grada Užica za kapitalne projekte i odluka o podizanju spomenika majstoru trube Milovanu Miću Petroviću skinute su sa dnevnog reda iz tehničkih razloga, jer nisu stigle očekivane saglasnosti od nadležnih ministarstava, tako da će se ove odluke naći na narednoj sednici.